Tokom leta, Luna, vi koji ste u Crvenom krstu i aktivni članovi, ali volonteri, imate niz aktivnosti, niz kampova koji se organizuju. Evo da kažemo sada, koliko znam, već ste imali jedan kamp, pred vama je drugi, pa ukratko da kažemo svemu tome. Evo ovako, održan je kamp od 8. do 18. jula u Divljanama. Kamp, odnosno letnja škola Gaj Divljana 2016 u organizaciji Crvenog krsta Niš. S tim da su učestvovali, kamp su pohađala deca iz Babušnice i iz Pirota. To su deca čiji su roditelji korisnici narodnih kuhinja ili socijalni korisnici socijalne pomoći. Tako je. 10 dana, znači sve im je bilo obezbeđeno, doručak, ručak, večera, užina, tu smo mi volonteri Crvenog krsta, Pirot i Babušnica, imali zadatak da uz pomoć učitelja koji su išli, njima organizujemo neke aktivnosti u toku dana. Tu su bila predavanja iz promocije humanih vrednosti, borbe protiv trgovine ljudima, neka prevencija oko toga, onda bolesti, zarazne bolesti, i preventiva oko toga, onda su bile neke zanimljive igrice tipa origami, to nešto što bi njima bilo interesantnije. Naravno, svake večeri je tu i neki program, she's freeze, pokaži šta znaš, žurke i tako dalje. Imali su naravno i sportskih aktivnosti, pošto su tereni i igrališta u Divljanama jako sređeni i očuvani. A danas, od 20. do 29. jula, je kamp u Gadžinom Hanu. To je kamp koji je namenjen volonterima. Znači, baš volonterima Crvenog krsta. Tako da, naš Crveni krst Pirot ove godine ima dva polaznika, odnosno mlađa volontera, i ja idem kao volonter predavač. Na tom kampu će biti održano predavanje iz međunarodnog humanitarnog prava, malo o zaplenju i tom kraju, onda iz promocije humanih vrednosti takođe, kao na ovom kampu, borbe protiv trgovine ljudima. Naravno, svako jutro je tu jutarnja gimnastika, nakon toga je igrice za buđenje. Uveče je takođe propratni program, s tim što je sad tu malo detaljnije, tu su i neki kvizovi i karaoke, naravno i maskembal i šizfriz. Stariji učesnici. Tako je, stariji, malo smo tu ozbiljniji, tu idu detaljniji neki programi, se rade prva pomoć, svi programi koji radi Crveni krst Srbije su propraćeni na tom kampu.